Ja bih prvo počeo od same sednice i samog toka sednice. Mislim da je ovaj put sednica trajala dosta kratko, iznenađujuće kratko. Nekih diskutanata posebno nije bilo, ali evo i sada kažem, prethodni govornik koji je bio, to mi liči, on bi želao da se okupa u zatvorenom bazenu, ali bez vode, ako je moguće da se ne natoči voda. Znači da uštedimo. Mislim, malo sam dao neku opasku na ovo što je prethodni govorio, ali današnja sednica, ponovit ću još jedan puta, mislim da je protekla sasvim u redu. Na kraju, ako se materijal čita i ako su odbornici upoznati prethodno već sa materijalima i ako je materijal sažet i u njemu sadržano sve ono što je najbitnije, mislim da onda nije ni iznenađujuće da sednica kraće traje, odnosno trajala ovoliko koliko je trajala. Ja sam svedok da smo i ranije imali takve sednice, pa čak možda i kraći, ali u suštini moje zadovoljstvo što je to tako.